će i ti. Da ti. Pazi sad. Pozdrav, ko ovom videozapisu dobio i ovi moji ljudi koji su me zapratili na mom Instagramu @pravimilton. Ako i ti možda želiš da postaneš gospodin moj ljud koji će da ima tu privilegiju da dobije pozdravku u sljedećem klipu, ostavi neki lijep komentar dole ili me zaprati na Instagramu. Šta ti lakše? Pazi sad, imate čak i izbor, brate. Zamisli ti tu demokratiju, ono. Milton Videos. Zdarova i dobrodošli. Da, zdarova i demokratija nekako ne idu, ali neka, nećemo o tome sad. Dobrodošli u još jedan kratak video. Pa dobro, imate oči, pa kao sad možete da vidite da je kratak, ali dobro. Uglavnom, da skratimo, čak i ovo malo vremena što imamo. Danas, to jest večeras, ćemo da na brzinu prokomentarišemo pod navodnicima stručnjak za TikTok situaciju. Ali ovoga puta želim da i vi napišete neko vaše mišljenje o ome što ću sada reći u komentarima. Sada kada ste ušli ovaj video, verovatno ste očekivali da ću ismevati ovu devojku i N1 televiziju zbog ovoga, međutim neću i verujem da će dosta vas biti razočarano zbog ovoga, ali tako ste stvari. Znači u suštini, ni ne znam o čemu su pričali u emisiji, niti me zanima, niti ću da pogledam, ali iz naslova mogu da vidim da su pričali o nekom problemu koji verovatno i ne postoji u korist toga da se TikTok ocrni kao društvena mreža, jer našem narodu je jednostavno jako teško da prihvati nešto novo. Iako ne znam o čemu su pričali u emisiji, verujem da su TikTok poredili sa onom glupošću zvanom Plavi kit, koja je u suštini bila najveća nebuloza koju su ljudi izmislili na internetu. Jer u suštini niko normalan pri zdravoj svesti neće sebe da povredi ili uzme sebi život zbog nekog glupog internet trenda. Tako da je ovo što ovi boomeri pričaju besmisao i to je to što se tiče toga. Ako već želite da nešto, da tako to kažem, cancelujete, zašto ne biste koristili realne činjenice? Zašto ne biste rekli da TikTok na ljude ima sličan efekat kao marihuana i da ih time čini neproduktivnim, jer svo svoje vreme provode ispirajući sebi mozak besmislenim videoklipovima. Imalo bi mnogo, mnogo više smisla. A ovako s ovim glupostima ne možete da ubedite ni moju babu da je TikTok negativna stvar. I ne kažem, možda se stvarno i desilo da je neko dete povredilo sebe zbog nekog TikTok trenda, ali samo razmislite o okolnostima pod kojim se tako nešto desilo. Da li je to dete bilo pri zdravoj svesti i tako dalje. Da se vratimo na stručnjak za TikTok situaciju. Znači, tu emisiji se pojavila ova devojka i ona je tu pričala nešto o TikToku i u njenom opisu su stavili ovo. Znači, stručnjak za TikTok. Ljudima kao što je negujemo srpski jezik se to nije svidelo pa su krenuli da to ismevaju. Ono čemu ja želim da pričam je koji je razlog takvog ponašanja tih ljudi i neprihvatanja toga da neko može da bude stručnjak za TikTok. Nešto što niko ne može ozbiljno da shvati ovih dana, ali dobro. Jako ova devojka najverovatnije i nije stručan za TikTok, jer da bi neko bio stručnjak za neku društvenu mrežu, on treba da radi ili da je radio za njih. Jer nijedna društvena mreža ne otkriva svoje algoritme javnosti, tj. Niko ne zna zasigurno kako šta radi na nekoj društvenoj mreži. I pošto čisto sumnjam da je ova devojka bilo kako povezana sa TikTok kompanijom, ona nije stručnjak i realno nam ne može reći ništa što već ne znamo. Ali to nije ono što je ljude pogodilo. Ljude nije pogodilo to što je ona možda, ne znam, samoprozvani stručnjak ili što ne zna više o TikToku od obične osobe ili šta god. Ljude je pogodilo samo ime tog zanimanja i jedan od razloga za to je, kao što malo pre rekoh, jer teško prihvataju nove stvari. Tu naravno imamo i nema leba bez motike ljude, kojima eto smeta svaki novi i lakši način za zarađivanje novca. Ljudi dalje imaju razne predrasude o TikToku, jer kao što to obično biva, ono najgore je najpopularnije. Kod nas su to recimo Barbie Afrika, Uki Q, Sergej Pajić i ostali pajseri. I to što su te persone najpopularnije znači da će ljudima van TikToka najviše da se prikaže njihov sadržaj, da tako to nazovemo. I sada kada se nekoj osobi servira takav kancerogen sadržaj, skroz je normalno i prirodno da stvore predrasude i da misle da je TikTok kao celina loša stvar. Kancer, razumeš? I maltene je ista stvar kao i sa youtuberima, jer najveći kanceri su ujedno i najpopularniji. I normalan čovjek koji ne zna ništa o tome, će kada vidi baku prasta Čodu ili Stevu iz Vranja, da misli samo najgore o YouTube i youtuberima. I ja to razumem, u potpunosti razumem. Ne želiš da rizikuješ jer imaš predrasude o nečemu. I mislim da sam sa ovim objašnjenjem objasnio maltene i celokupno shvatanje TikToka kod običnih osoba. I zašto im je smiješno kada vide stručnjak za TikTok? Jer ipak čudno je vidjeti da neko ozbiljno shvata nešto za što ti misliš da je kancerogeno. Zar ne? Tako da šta da vam kažem? Nemojte da imate predrasude. Isprobajte što je više moguće od života. Jer ko zna, možda baš sutra umreš. To je to, doviđenja. You went and took me by
Surprise. Say what you wanna say, I won't go back. If you wanna hear the